Podaci iz sprovedenog popisa na Kosovu neće biti relevantni za Beograd, kaže u ekskluzivnom intervju za Glas Amerike državni sekretar u Ministarstvu za Kosovo i Metohiju Oliver Ivanović. On veruje da će se svi Srbi, pa i oni sa Kosova, popisati na jesen kada popis budu organizovale vlasti u Beogradu. Sa Oliverom Ivanovićem razgovarao je Budimir Ničić. Gospodine Ivanoviću, popis stanovništva na Kosovu je završen, ali očigledno ni ovaj put nećemo saznati koliko tačno ima Srba na Kosovu. Hoće li neko možda imati korist ili štete od toga? Pa teško to tako reći. Srbi jednostavno nisu verovali u ovaj proces popisa. Nisu verovali jer je priprema bila veoma loša, jer nije to postojalo ni trunke interesovanja da se na ovim popisom obuhvati oni koji su silom proterani odavde, a to je za nas bilo jako važno. I ono što je jako bitno jeste da je pitanje imovine koja je nerešena u ovom popisu jednostavno nije dobilo onu zasluženu pažnju koju bi moralo da ima. A hoće li podaci iz ovog popisa biti relevantni za Beograd? Pa ja mislim da neće. Oni kao takvi mogu samo da pokažu da je Albanaca mnogo manje nego što je bilo. To je već izvesno. Nego što je se špekulisalo. I imaćemo deo Srba koji je u tom popisu učestvovao, a to je veoma mali deo. Imaćemo verovatno popis u oktobru koji će organizovati Srbi i na kojima će svi Srbi učestvovati, ali se ti podaci međusobno neće razmenjivati. A ipak moram reći da će ti podaci biti i jedni i drugi biti na nekakvim sajtovima onog trenutka kada budu usvojeni i oni će kao takvi koristiti jednima ili drugima ili će ih koristiti treća strana prema svojim potrebama. Rekli ste da će svi Srbi učestvovati na popisu koji će organizovati Srbija. Znači li to da će Srbija organizovati popis i na Kosovu? Sasvim sigurno. Srbija mora da organizuje po zakonu na čitavoj teritoriji Srbije, što znači da Kosovo je deo teritorije Srbije i prema tome mora stvoriti mogućnost za ljude koji žele da se popišu da budu popisani. Iz Beograda opet nije bilo jasnih smernica šta Srbi na Kosovu treba da rade, mislim u ovom slučaju, kada je popis u pitanju. Šta nam to govori? Pa to govori o tome da je ova situacija prilično komplikovana i da ona jednostavno ne može da niko ne može da očekuje jednoznačan stav, zato što jedan izričit stav bi mogao da izazove različite implikacije. Iz tog razloga je mnoga pitanja koje su Srbi sa Kosova postavili, oni su dobili odgovor na ta pitanja i to je, pretpostavljam, rezultiralo da je tako mali broj ljudi izašao na ovaj popis. Jer oni prosto ne veruju. Postoji jedna ogromna atmosfera nepoverenja i koja nije od juče. To je ono za 20 godina i u takvoj atmosferi bilo je potpuno neuputno da se organizuje ovakav popis. Ali politički razlozi su prevagnuli, Albanci su na to odlučili i bili su podržani od međunarodne zajednice, makar dela. A šta će biti sa popisom na severu Kosova? Kakvi su mogući scenariji? Ja sad ne bih teo da špekulišem, ali u principu raspoloženje tog stanovništva je veoma negativno prema bilo kakvom popisu organizovanom od strane Prištine. A taj popis je očito organizovan od strane Prištine. Srbija je odložila popis na jesen. Zašto? Nije bilo para ili je možda ostavljena mogućnost pregovaračima u ovom dijalogu da se nešto oko toga dogovore? Ja ne mislim da su pregovori kao takvi uticali na odlaganje popisa. Pre bih rekao da su razlozi organizacione prirode. Također ni financije, ne mislim da su odlučujući faktor, ali u principu u oktobru su predviđene popisne radnje, pripremljeni su formulari, oni već prošli kroz nekakvu javnu raspravu i stručnu raspravu. Ustvarena je koordinacija sa Eurostatom, što znači organizacijom koja će nadgledati taj popis. I siguran sam da će u oktobru to biti organizovano dobro i mi ćemo dobiti tačnu cifru koliko u Srbiji živi naroda. Gospodine Ivanoviću, hvala što ste govorili za Glas Amerike. Hvala.